Jet Grupa Ortenis. Ortenis tu. Hajde idemo. Evo meni neko tetka. Ko? On. Jeste. Čak, ali nemoj sad da se tuče. Anđelka, stani. Nemo pravi probleme. Anđelka, ovo je pravi grupa. Kad bude grupa, onda ćemo ga roknemo daskom. Dođe vam. No, izvini, molim te, sunce, ukočio sam se ovde. Ne znate, možda, izvinite, ne znate da će ovo da počne skoro. Počeće uskoro. Stvarno, ba dva sata bre čekamo ovde, kupio devojka me dovela, kaže zemlja gruva, nemam pojma ni ko šta peva, ko zna kakva je to grupa i sve. Zeza, ona zeza. Ne zeza, šta? Jel slušajte vi ovo muziku? A si ti došao na koncert? Da! Mnogo ste slatke. Zemlja gruva, tako kaže, nisam slušao. Sad ćeš da čuš. Kakva je pesma? Su dobre pesme, lepa pesma. Odlično, hej, jesu... sladak si stvarno, ali moramo da idemo. Ajte vi sestre? Ne, ne, a ti? Ja sam sestra. A kad će počne ovo? Evo sad. Čim se popnemo na binu? Izvini, molim te, ćemo da se čujem. Jel imaš fiksni? Nemam. Šta si ti smiješ? Šta je? O, Bože, me prosto, sve mutalo. Ja ih znam! Hoćeš? Šta? Join! Ne pada mi na pamet! Pa to radiš, Anđelka, bre! Uhapsit će nas! Zašto bre? Za tim daj čoveku 500 dinđi. Za tim 500 dinđi si luda? Ne blamiraj me ovde, daj čoveku 500 dinđi. Ne skisti! Kusur! Alo, D'Artagnan, kusur! Sramad Miljojković. Ne vraće kusu. Šta misliš, o čemu razmišljaju pevačice dok gledaju u nas? Ova jedna sigurno gleda u tebe, vidiš? I misli se, kako je ova sisata plavučica ispred mene, kako bi je mačnula? Aj, nemoj si odvrtan, ozbiljno te pitam, mislim, sigurno devojke moraju nečemu da razmišljaju dok gledaju u publiku. Razmišljaju 500 ljudi po 30 evra, 15.000 evra za 2 sata, ni za šta. Sto stvarno ne može se priča nikada, a? Pa nije ozbiljno, evo gleda druga. Gleda tačno u mene, vidi. I sigurno razmišljaju, vidi kako bi ovaj frajer, vidi kako ova bombica, ovaj kad eksplodira, tu ne ostaje ništa živo. Ma ne bre, ti si prost i ti si ciničan i to je to, okej. Okay. Dobra bre, ljubavi, znaš šta ja mislim, stvarno šta one misle? Mislim da ona jedna misli o tome kako je bez veze što je sad na koncertu, umjesto da čerkici čita priču za laku noć. Znači se stvarno vidi da je duša od čoveka, viš, mislim ona tako peva emot i jedni i drugi, tačno. I sigurno ne misli o tome kako će večeras da zaradi 15.000 evra i da me macne, vidi kako me gleda. Tebe!
Hoćeš cip? Neće! Pa nisam tebe ni pitao. Alo bre, neće! Kako ti košta to? A da, ajde mi, cimaj samo. Zabe, a? Da. Izvini, Petra, moj malo nije raspoložen večeras. Senča ti u gaćama! Au! Aha! Jako ti ovo! Pa ovo ti je 23% THC-a. Stvarno? Aha. Mislim, nemam ja baš puno iskustva s tim, ja ovako više... Aha, aha. Ono, a šta je to? To ti je tetrahidrokanabinol. Mara jeste korov, ono, znaš, ali to je sad sve, ono, vodi se računa o tome. Ukrštaju se vrste, imaš mužjaka ženku, mužjak je sranje, ženka je do jaja. Kao paradajz, ono. A ti si neki Einstein za drogu, jeli? Ja sam policajac. Au! Odeljenje za narkotike. Da, da, evo, tagaj! I, ali opušteno, ono, ne radim večeras. Sedmom nebu. Ne, stvarno, kako da odem do WC-a, plašim se, izgubit ću se, znaš? Brzo, brzo, samo brzo, nemoj brineš ništa. Ali gde je ovde WC? Kako da se vratim posle da te rađem? Ovde ti je WC u toaletu. Dobro, ti se zezaj, nosiš me posle mokru kući. Pa ne mogu da izdržim, čoveče. Ljubavi, samo pravo prati ovo crveno svetlo i samo pravo tamo. Ne, samo se pokuci na svetlo i idi. Bravo, bravo! Izvini! Izvini, brzo, brzo! Jao! I ovo se promeni. Anđo! Drugo je svetlo sad, idi! Vidi ovaj oču! Ma ne u šartinjeru, dođe vam, Anđo! E, evo ga tu. Dobro, okej, okay. Da počnemo. Mislim samo da vas prvo predstavim sve. Ovo je... Ema. Ema, bravo, bravo. Ćao. Ovo je Nikolina. Ćao. Ovo je Anđi, moja sa faksa, sa seksologije. Ćao. I Stefano, moja ljubav, ljubav. Bače moja. Jaj, čao svima. Bravo. Ćao. I ovo je Andrija, koji je došao samo da nas pozdravi, on će sve odmah da krene. Ajde, ljubav. Neću brš, šta ti, pa hoću ovde malo da saslušam. Šta se dešava, šta radite, ljudi? Da, pa reka sam ti, imam prezentaciju ovih erotskih proizvoda i stvarno bih volila da mi ne smetaš. Ajde. Neću, ti smetam, bre, što vi frustrirane žene ovde pričate o bilo čemu. I jedan nesretnik ovde. Nema uopšte nigde nikakvih... Ne braći ti pažnju, što nema ovde frustriranih žena, nije pitanje frustracije, pitanje radoznalosti, otkrivanja nečeg novog, jel tako, novih iskustava, prosto znati želje i slično, mislim. On stalno otkriva nešto novo u sebi, svake večeri, je li? Pa sad. Je ti si ilazio neko sinoć u podrum? Nićemo o tom. Dobro, okej, okay, je li ideš ili ostaješ? Ostajem. Onda slušam. Čuti. Dobro, bre. Okej. Okay. Ljudi, okej, okay, pošto smo se skupili u ovolikom broju, mislim da možemo počnemo. Evo, ja bih rekla koju reč. Ovde smo se okupili u ovolikom broju. Aha, to sam rekla već, dobro, da kao jedni odrasli ljudi, jel, koji žele da pobegnu od nekih jednoličnih klišeja i da kupe predmete, su predmeti, jel, ovaj, u cilju poboljšanja seksualnog života bez neprijatnosti ikakvih. Dobro, ajde da prekinemo sa sranjima i da vidimo plastične penise. Tako, tako, tako. Penisi, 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 penižu, penižu. A kada se zasitite plastičnih, ja imam kožni penis, pa mogu da vam to pokazujem individualno sobi ko hoće. Andro, ja, ako bih mogli posle... Ja mogu da bi šak u glavu. Pa što, ljubav, vidi stvarno sa Stefanom, ba, možda bi mogu da mu pokažeš, no? Strava. Dobro, ćete pažu. Deco, ima puno modela. Prosto pitanje je ukusa i gabarita. Okej, okay, ljudi, ono što stvarno moram da vam predstavim, jer je potpuni hit.
to su jestive gaćice. E, to je fenomenalno, stvarno, da. Jel, jel da? Da, da, mislim, da. Okej, okay, ja ono vidim da su svi potpuno poludili za tim, to jedva može da se nađe. Ja. Bukvalno ono limitirano je, razumeš, nema, sve je razgrabljeno. Ljudi uzimaju čak za neka slavlja, kao daju gostima, mislim, nemam pojma tako, ali to ono, bukvalno za sve se koristi. Evo, vas mogu da vam pokažem, ima raznih ukusa. Prazno, čudno. Ladno su nas zeznuli. Dobro, ne, možda je greška. Pa nekako, čekaj, bilo je sve... Uno, mislim, ovdje be... Andrija? Ne? Izvinite, mamu sve, možda mi objasniš ovo? Šta, kutije? Ne, ovo, prazne kutije, to bih volao da mi objasniš. A, fanđe, kako ti je kriju, kada imamo ništa slatko u kući, i onda sam našao to i pojao i imao sa ukusom jagode čokolade. Odo da popijem vode. Uf, što ide na vodu, to je neviđeno, vratimo. Ima i sa tulumom. Pa, ali kaži nam kakve su, jesu dobre? To! Dakle, za preporuku, ko hoće, može da se naruči. Ići će to meni brzo. Ovo ulje je must have. Evo, molim vas, pogledajte slobodno. Što lepo miriše. Aha, nije super. Ukusno je, verujte mi. Jel? Uvidim, ti si baš upoznata sa asortimanom. Okej, okay, ono što je važno, mislim, erekcija mnogo duže traje i odlaže ejakulaciju. Nema da bacaš pare na obre, šta će to nama, mene i tebi to ne treba, bre. Tako je, tako je ljubavi. Ajde, donesi meni čašu vode, molim te, sad osvršno mi se priča. E, mislim, samo da vam kažem, ja sam ovo uzela pre 4 godine nama, kad sam to provalila, i to je fenomenalna stvar. On misli da je to lubrikant i on kao mi to ne koristimo, ali ja vam kažem, iz iskustva, provereno, radi. Vrgovano! Eto, to ćete da počnem da pišem, a? Pa ja samo dodaj, ljubavi i olovku jednu. Naporan seks. Šalim se, dobro, okej? Okay. Da li ste spremni da pređemo na... najvažniju stvar večeri? A to su vibratori. Penisi, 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 penisi! E sad, dok i znamo svi da baš dužina ili debljina nisu toliko važni, širina i to. Pa, znaš šta, Dušo, ja se ne bih složio sa tim iskreno. Ne, okej, to sve stoji. Ali hoću da kažem da je kvalitet najvažnija stvar. Pa to da. A i ne treba ga zanemariti. Predložit ću vam ovaj model koji je najtraženiji na tržištu, najprodavaniji i sve recenzije govore apsolutno njegovu korist. Tako je. Dakle, ovo je model od kvalitetnog i mekog medicinskog silikona, jer naravno zdravlje ne treba zanemariti, bez obzira na zadovoljstvo koje on pruža, a verujte mi da ga pruža. Tako je. Dakle, svi korisnici su rekli isto. Kad god poželite, gde god poželite, koliko dugo god poželite, on pruža maksimum zadovoljstvo. Stvarno da zameni muškarca. Pa dobro, mislim, ne može muškarca, ali kako da ti objasnim, ovo je najbolja zamena za nekog kretena, na primjer. Pa zašto, moče, moje pile moje, pa mislim, kreteni su baš super, ja, mislim, oni su mi baš onako slatki. Pa dobro, okej, ko šta voli, ali hoću da kažem njegove karakteristike, da prosto vas upoznam sa detaljima. Dakle, on ima 5 različitih brzina. Znači, vi možete da radite ono zu, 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 pa onda možete za, ako šta god ko voli, mislim, može i lagano zzzz, a da dugo treba zzzz, da dugo ulazi. Mislim, stvarno, ima svačega. Ok, onda kontrola podešavanja vibriranja. Mislim, znači, to je sad nekad dođe neko pa sad on kako on hoće. Nego ti maco kontroliš, znači ti držiš daljinski i onda znaš, hoću da mi vibrira, ovako, i hoće ti shvataš, znači to sve s njim možete, vi kontrolišete. Onda ova rotirajuća osnova za jači osjećaj, znači to kad krene, da ne, gore, da te, to verujte mi, to liči kao na nekakav, kako da vam kažem, zamislite neku maricu koja ono je upalila sve rotacije i svi, ludilo potpuno, ono, 1000 njih, tako? I nasumično cirkulaciono kretanje na vrhu. O, to mi kaži. To, super, super. To, poslije tog nasumičnog, to ne možeš da veriti. To bukvalno ono te šikne u glavu i uopšte ne znaš šta ti se desi. Znači, bukvalno bumba, drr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 
ove performanse, da se tako izrazim. Kako živ čovek s tim da se meri, bre, s tim fapom od upetu? Što menja brzine, zuji i rotira. Pa ne, ljubavi, ne, mislim, realno ne može to ti zameni detka koji će se tu uzme u naručiju i ti kaže volim te. Bože, gde ide ovaj svet?
Već je muškarci, morate sad kad vodimo ljubav da zujimo, da rotiramo, i da bijem glavom u zid, da biste se vi zadovoljili. Da ti gledaš. Ok, da rezimiramo. Anči, američki vibrator. Jeste, onaj veliki model. Opa. Zato je tebi oruženi list, bro. Ti možeš jednu put da prijaviš to. To je teže, stvarno, ali dobro, sa srećom. Ok, izdržat ću. I kineski kulice, jel tako? Dobro. I kobaje i jaja. Andrej, molim te. Stefano, simulator klitorisa na daljinsko upravljanje. Mistake, ljubavi, mistake, ne. Error, sorry, please. Ok, to je za Nikolinu, bravo. Tako je. Znači, simulator plus ulje plus jestive gaćice. Da. Ok, koliko komada hoćeš? 10. E, uzmi jagode i čokoladu. E, jagode i čokolada, onda molim. 10, čoveče, ceo život je ždrala i nikad joj se ništa ne zalima. E, zapiši meni jedno 200 komada da mi ćunu na Tulumbu ove gaćice, molim te. Znači, jagode, čokolada i Tulumba ako ima, pitaj. Pa treba, idemo neki parastos, drugo mi baba skočila nesredno u bunar. Bože, dobro, ljubavi, stvarno. Okej, i Ema, Ema ništa? Ništa nećeš, a? Neću, ne treba mi ništa od tih spravica. Pa što nije veze, stidiš? Ma jok, ma nema to veze s tim, nego ne treba mi ljudi, imam dečka. Dobro, mislim, imam i ja dečka. O, svi imamo dečka, nažalost, baš svi imamo dečka. Mislim, mnogo je važno, razumeš da ti kažem, da ta seksualnost je toliko bitna da je glupo da je prepustiš u ruke nekom drugom. Evo, Anči može ti potvrdi kao seksolog. Apsolutno, ne mislim. Ma slažem se ja, ljudi, ali stvarno sam zadovoljna sa svojim seksualnim životom. Dobro, mi pusti ženovi. Dobro, ti, nego samo me zanima koliko ste bi u vezi. Pa, tako, mesec dana otprve. Aha, dobro, evo tebi ovo ponesi kući pa me zovi za mesec dana treći. Dobro. Ljudi moji, gde ide ovaj svet? Gledam sad ovo, ovo je tužno. Sve je napravljeno samo da žene uživaju iza njihove fantazije. A mi... Ljubavi. Da izvine ovaj ovde. A mi muškarci, šta mi da radimo? Tebi sam ja i više nego dovoljna, znaš dobro. Hoću da mi ti budeš dovoljna, ali da mi zujiš. Da budeš multipraktična, da mi u sred počneš ono da mi se vrtiš i rotiraš, što bi rekli Rusi vrtaljot da mi budeš, razumeš? Da mi ovako se skroz okrećeš, da mi menjaš brzinu, imaš jedno bar 5-6 brzina. Jesi čula? E, pod tim uslovom pristajem. Bravo, Anđelka, bravo. Ceo vikend ostavljena kuća otvorena, bravo, ti si stvarno kralj. Šta pričaš, bre? Kraljice majko domaćinstva, eto, to si ti. Ti si ostao da zaključaš vrata, ja sam te čekala u auto. Kaže, koliko lažeš, ženo, koliko? Ja lažem, pa ajde, molim te, rekla sam ti ostavi pegu u hodniku, vratno ni to nisi uradio. Ajde, upali svetlo, nam je pola mi glavu. Samo da ga naj... Aaaa! Uf, jedno. Šta? Pa mrak. Opljačkao nas je Meko! Vidi, ukrali su nam! Gde je spavaća soba? Ukrali su mi sve! Čoveče, ne razumem bre, uzeo sam najbolji alarm povezan s obezbeđenjem. Kad neko provali, treba da mi se pošalje poruka, ja ništa nisam dobio. Znaš ti koliko sam platio to čudo bre? I ništa, ej! Pa nema ni alarma. A? Nema? Ukrali ga. Pa kad nisam znao da ga upalim jer je ovaj uputstvo bilo na norveškom, jebi ga. Sad ću da te ubijem, ne znaš. Pa nemoj im da... Stani, stani, ženo, stani, stani! Šta misliš kako je meni? Pogledaj ovo, bre! Ja sam šokiran! Ja sam šokiran, ja ne mogu više ovako. Ja neću, brate, ovako. A zašto nisu uzeli moje slike? Pa da ne baksuziraju, verovatno. Čekaj, stani! Jogurt, znači, ostao. I moja kaže. Osta nisu uzeli. Dobro, izlučnik i ne radi. Sto su... Pa zašto, bre, prevrću, bre, sledeći put? Anđelka, kad ostaviš otvorena vrata, ostavi mi pare na stolu, da bar ne prevrću po kući. Ljubavi. Ja mislim da mi treba da se preselim. Ja mislim da ne treba. Treba, treba. U neki mali grad, u neki mirni gradić. Recimo, neki Mladenovac, Aranđelovac, Čikago, nije bitno, gde god. Anđelka, neću se selim nigde. Moramo, zato što su ovde u našoj kući bili neki stranci. Pa i u malim mesta imaš strance, zovu se komšije. I nas su ovde špionirali, vratno se sad gledaju. I tamo špioniraju jedne druge, veruj mi, stalno. Šta rade, samo gledaju drugima u tanjir i u krevet. Šta ko jede, šta ko jebe.
se tušira ili ne znam nija, svi to će da znaju. Eto. Ali ja ne mogu da živim više u ovoj kući, prokletori. E pa živjet ćeš. Neću stvarno živim u malom mjestu. Stvarno da putem 2 sata do Beograda do posla, neću. Kad izađem iz kuće mi noga upadne u živo blato, stvarno ne mogu. Kad zovem prijatelje da im kažem dođite kod nas, ovdje čist vazduh, ima široko poljanče, možda dovedete decu da trče. Ma ajde, Boga ti bežite. Nešto da radim. Svaki put kad treba idem za Beograd, treba se spremim kod idem za svadbu jebote. Zato što idem u grad jednom u deznanom. Neću. Ne zanima. Kad treba idem u bolnicu, da umrem do bolnice. Ode bre, hitna pomoć, odmah dođeš bre. Kad dođeš, zamisli ti sad treba... Ma ajde, Boga. Izvini, molim te što prekinem tvoju monodramu, a da li bi mogao da pozoveš policiju da im kažeš da smo opljačkani? A znaš kako zovu policiju u manjim mestima? Otvore prozor i kažu, Žiko, stavi kapu, opljačkani smo. Zovem policiju. Aha, telefon mi je. Sve jedno moram dovesti se. Odavde da se uzmu otisci. S ovog stola isto. Sve ovako, po celom stolu da se uzmu. S ove stolice, vidiš, to je prevrtano, to sigurno ima tragova. Tu po ovom šanku isto i da vidiš, on ima tragova. Posle tebe ostali su samo tvoji otisci ovdje. Tišina tamo. Veselinović, te molim vas da nađete tog razbojnika, te pljačkaše. Anđelka, ako ja ne razrešim ovu pljačku, ne znam ko će. Tako, a šta ti dođe Sherlock Holmes? Molim te, reci Veselinović, toliko slično si. Ko? Andrija, smiri se. Iz Šumadije. Anđelka, znate vi da sam ja prošle godine nagrađen? Jel? Da, ja sam dobio zlatnu značku. Zašto? Lično mi je zamenik pomoćnika sekretara uručio značku. Čuo me tamo u Fioci, imam jedno specijalno mesto. I nema veze to da radimo. Gde ste vi bili za vreme pljačke? Mi smo bili u jednom divnom hotelu blizu Beograda, na vikend produženi smo išli. Aha, dobro, dobro. Andriju niste gubili iz vida? Ne, nije se gubio nigde? Bože, gospode. Mislim, nije tu malo oko hotela. Bože, gospode, šta vam pita? Šta vam pita? Pa moram pita, moram da isključim sve mogućnosti. Bolje vrabac u ruci nego da jurim posle vrapce po šumi i po drveću. Što se kaže, kako se, ne znate vas kako je bolje vrabac u ruci. Dobro, samo da ja vas pitam, ustvari, vi hoćete da kažete da sam ja sama i sebi ovo uradila? Ne. Šta sad, da sam ja sama napravila ovaj haos? Pa evo, Andrija, reci koliko ja mrzim kada je haos. Ne, ni slučajno, Anđelka, ja ne sumnjam u vas, ali ja moram da isključim sve mogućnosti. Znate kakav sam slučaj imao? Prošle godine, jedan čovek lažirao pljačku, žena mu nije bila kod kuće, a on lepo majstor uzme i porazbija sve po kući stvari koje su bile od njegove tašte, razumete? Bože, kakav čovek. Pa kakav čovek, ko drugome jamu kopa. Pa naravno, znate već kako ide ovo, ko drugome jamu kopa, to se po sedam. Da, Bože, dragi, s kakim monstrom je ono vi radite. Monstrom, pa normalno. Šta je to? Šta je to? Čekaj, šta je bilo? Šta je to? Pade vaza od tvoje majke, ljubavi. Pa kako? Pa izgleda poremetili ovi pljačkaši sto i pade vaza. Pazi, ovo ne možda zapišemo. Ovo ne možda zapišemo da je ukradeno. To ne ulazi u zapisnik. Ajmo dalje da radimo. Što se kaže, ko rano rani, radi po ceo dan već. Znate kako se završava ta. Veseline, nemoj zaboraviš Motorola. Aj, već, tamo nas. Andrija. Ko je ovaj gospodin? A ovo mi je stanar, šta ti bre budalo? Ovo je stanar moj, u potrebi živi, spasio moj drugi. Spasio je, dobro. Možeš da mu kažeš? Spasio je. Da se spusti, ja kad vidim uniformu, ja... Šta priča ovaj čovjek? Muca. On moli, ako možete da se spustiš dole, zašto muca kad vidi uniformu? Gdje dole da se spustiš? Pa šučite, molim. Na plafon dole se spusti. Dole. Dobre. Priči, spasio, šta je bilo? Nemoj da zezar, stvarno. Opljačkani, bravo! Došlo da kažem. Ajde, iz početka polako. Gospodine, da vam kažem. Andrija, mi smo nerazdvojni. Mi smo bili ko braća. Ama, čoveče, šta se desilo, šta si video? Ajde, polako. Šta se desilo, govorite? Sve sam vidio. Sve si video? Sve. Koliko ih je bilo? Trojica. Jel možete da ih opišete kako su izgledali? Naravno mogu. Bravo, majstore! Ajmo, prvi. Prvi. Džemper crni, pantalone crne, kačke crni. Visina? Nizak, preto nizina. Dobro, drugi? Drugi malo viši. Crne pantalone, crni kačke, crna kapa. Dobro, znači treći najviši i ima crne pantalone, crni kačke i crni džemper. Da, treći u crvenom. Žena.
Ma, dole, čoveče. Dobro. Majke mi žene. Šta su vozili, čime su otišli, šta su vozili? Automobil. Nemoj da se zašto. Koje marke? Koji, polako, ne vičite na njega. Audi 307. Koji bre, Audi 307? Dobro. Ili Peugeot. Peugeot. Da, ono, karavan je bio, dva sedišta, otvoreno gore, karavan, sigurno. 100%. Japanska neka firma Fiat, mislim da je Opel. Dobro, i gde su otešli, spasiš, šta znam, sve je polavno. E, vidiš sad, dolazimo do krucijalnog dela. Andrija, sećaš se da sam ti pričao da ima neki problem, veliki, mislim da je ovaj mehaničar kaže da je kuplung, ali ja sam siguran da je to kvačilo. I to je krenulo da se čuje, klink, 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 krenulo se čuje. To je problem, razumeš? Dobro, kakve bre to veze ima, sad spasuje se svime, tvoji mehaničari, tvoji kumplunzi. Kako je, velike veze. Pa kuda su otišli, gde su otišli? E, pa u tom trenutku ja sam krenuo da gledam u to kvačilo, razumeš, nisam vidio gde su otišli. Mislim da su skrenuli na Tošin bunar. Opa, Tošin bunar? Ili... O, Bože. Ili Istočna kapija Rudo, ili Tošin bunar, tako tu negde, u tom intervalu, eto to. Sad vi vidite, ako možete, ja sam dao sve od sebe, sad morate i vi nešto zaraditi. Sam si nam pomogao. Normalno, pa zato ste plaćeni, radite i vi nešto, ja sam sve dao od sebe, nemoj, ja sve sam. Šta ti je, zašto su u letnjoj košulji i sa šeširom? Zašto? Ja izađu s robije pa da me uhvate. Ja me prepoznaju, neće. Što bi rekli, gospodine, dva loša ubiše ovog jednog, s ovog slabijeg jednog, zato što nema. Znate kako naš narod kaže? Znate već kako i... O, Bože. Miloša. Miloša, tako? Valaša, ubiši Miloša. Eto. I to je ovaj abažur, znaš, od one lampe od tvoje mame. Znaš što Andrija ne voli? E, to je abažur. Će me prepoznaju, mislim samo lampa, bre.